Ovo je Insider intervju. Ja sam Jugoslav Ćosić. Da li ćemo nakon formalnog zahteva za raspisivanje vanrednih izbora do kraja godine, koji je predsjedniku Srbije predala grupa opozicionih partija, organizatora protesta Srbija protiv nasilja, uskoro dobiti odgovor na pitanje kada i na koje vanredne izbore idemo? Šta nagoveštava izjava predsjednika Srbije da država nije fontana želja? Hoće li opozicione partije pristati na izbore u nepromenjenim izbornim i medijskim uslovima? Ko će u opoziciji s kim, a ko s kim neće? Dokle će trajati opstrukcija rada parlamenta? Postoji li novi plan protesta Srbije protiv nasilja? Ovo su sve teme za razgovor koji sledi. Gošća Insider intervjua Marinika Tepić, potpredsjednica stranke Slobode i pravde. Hvala vam što ste sa gledalacima Insajdera, gospođa Tepić. Hvala na pozivu. Dosta političkih događaja posljednjih dana. Nekako se stiče utisak da se stvari ubrzavaju, bar na ovoj opozicionoj strani. Pa evo da pođemo od ovog vaše posljednje preskonferencije u kojoj je učestvalo više opozicijnih partija iz ove grupacije koja formalno organizuje, kao što sam rekao, proteste Srbija protiv nasilja. Izašli ste najzad sa formalnim zahtevom za raspisivanjem izbora vanrednih. Kad kažem formalnim, mislim pismenim zahtevom. Bilo je ranije, naravno, nekih zahteva, ali povremenih, na ulici, u medijima. Ovo je, ako se ne varam, prvi put da ste formalizovali taj zahtev. A oni, ako sam dobro informisan, poslati Skupštini Srbije. Šta tačno tražite? Koje izbore, kad i na čemu temeljite taj zahtev za vanrednim izborima? Tražimo vanredne beogradske i parlamentarne izbore i pretpostavljam da znate kao i građani Srbije da mi iz Stranke Slobode i Pravde već gotovo 18 meseci tražimo vanredne beogradske izbore ili ti odmah nakon što su održani prošle godine zbog nelegitimiteta aktuelne vlasti Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije sa preletačima ili spavačima iz stranaka koje su se do tada predstavljale kao opozicione, ali su neki pojedinci očigledno bili tasteri za koje niko nije znao, iako smo to nagovestili kada smo izahtevali vanredne beogradske izbore. I to je bio prvi zahtev, pričam naravno u ime Stranke Slobode i Pravde. Vanredni parlamentarni izbori su posljedica duboke krize u društvu i političke, naročito društvene, i koji su zapravo posljedica tragičnih događaja 3. i 4. maja, nakon čega se vlast ponašala kao da se ništa nije dogodilo, kao da su svi drugi krivi, bez ikakve upitanosti čak, ne priznanja, ajde, nego i upitanosti šta je to možda u sistemu zakazalo. Sećate se i sami čuvene rečenice premijerke Brnabić da sistem sigurno nije zakazao. Ako smo već imali podatke da konkretno, na primjer, u Mladenovačkom slučaju jeste i to debelo. I dakle, ove dve vrste izbora su nešto što se nametnulo kao prioritet. Odgovor Aleksandra Vučića, izbjegavajući očigledno baš ova dva nivoa izbora, je bio da on ne čuje da opozicija traži, da opozicija nema zajednički stav, da su to pojedinačni zahtjevi i onda smo odlučili, evo, zajedno svi potpisali, zajedno predali, pa će sada valjda bolje razumeti. Dakle, u ponedeljak smo predali taj zahtev za izbore u predsjedništvu službeno, dakle, na njegovom radnom mestu. Tamo smo tražili i raspisivanje i održavanje vanrednih beogradskih i parlamentarnih izbora do kraja 2023. godine. Ja naravno pratim, jer je Vučiću mnogo lakše da sada spinuje i bavi se time da smo tražili samo raspisivanje. Pa ako tražimo održavanje do kraja godine, znači da mora da bude i raspisivanje pre toga ili ti odmah. Na kraju krajeva mi smo također u tom zahtevu, pretpostavljam da ste ga videli jer smo poslali medijima, citirali čak njegovu rečenicu u kojoj kaže: onoga dana kada bilo ko od organizatora protesta Srbije protiv nasilja zatraži izbore, tog dana će i dobiti. Dakle, mi smo u ponedeljak podneli zahtev, izvolite, raspišite izbore. Oproste, pa to je preskočio, preskočio. Prosto hoću da vas pitam, je li to vidite kao neki zaokret ili je možda lapsus, ne znam, kako god. Dakle, sad je rekao, odgovorit ću sigurno do kraja septembra, a da li će izbori biti ili neće, to ćemo vidjeti, nije Srbija
odnosno država, je li fontana želja. Je li vama to neka indicija ili nije? Znate što, zaista bi bilo, kako da kažem, i netalentovano i amaterski od mene da tumačim izjave Aleksandra Vučića od jutra do sutra koje se umeđu vremenu menjaju. Vi ste primetili da on umjesto da se ozbiljno pozabavi prvo izbornim uslovima, što je također jedan od prioriteta u tom našem zahtevu. Dakle, kako funkcioniše administracija javna, da se primene preporuke OEBS-a, ODIR, Evropske komisije, Evropskog parlamenta, na koje se obavezala ova vlada da će ih primeniti, da ne postoji pritisak na zaposlene u javnom sektoru, da nema ucjena radnim mestom, da RTS objektivno, blagovremeno i ravnomerno informiše o svim temama od značaja, a naročito da prisustvo opozicije bude bar proporcionalno onome kolika je zastupljenost u parlamentu, što smo juče i RTS-u predali kao zahtev, jer i mi predstavljamo neke građane, a to je javni servis koji ti građani plaćaju. Ali dozvolite samo da završim. Dakle, mi smo kao suštinski odgovor na izbore, a time vidite da je Aleksandar Vučić potpuno jasno u kampanji, dobili sraman i besprizoran odgovor u obedovanju tako što je se sve svelo na taj doručak sa parizerom. I pazite, to radi čovek koji 30 godina živi na grbači ovog naroda, koji se hrani na račun naroda, koji se vozi na račun naroda, koji se oblači na račun naroda. I mene ne bi čudilo da neki sledeći dan opet na haubi razveje neku krpu i pojede pod rigušu, sagutaje. Pa dobro, nije on jedini, gospođo Tepić. Ali znate šta je poenta? Što će on posle toga uveče otići da pije vino od 7000 evra, da poruči da jede svoj omiljeni goveđi rep, pošto sam to kaže da mu je omiljena hrana, da se njegovi funkcioneri vrate u vile i multimilionerske statuse, njegovi kumovi voze automobile od 300.000 evra. E, to vam je ta paradigma. Dobro, nemam nameru bilo koga da branim. Otkud znate da pije vino od 7.000 evra? Kako to znate? Pa postoje dokaze o tome. Pa koji dokaz? Mislite, ne postoji račun? Pa postoji cena. Pa to su vaše kolege javno dokazivale. Od onoga koliko hiljada košta njegov izmišljeni fundus. Kakav fundus? Zašto se vi ne oblačite ili mi iz tog nekog fundusa pa možemo da idemo da rentamo garderobu ili ljudi koji nemaju da kupe novo odelo? Mi pozajmljujemo u medijima. Pa molim vas, pa postoje izveštaj o tome koliko košta sako na njemu, koliko košta obuća na njemu, koliko koštaju njegovi razni troškovi. Dakle, čovek živi, čovek nosi na sebi hiljade evra, a ovamo kao jede parizer. Zato sam i rekla, ne bi me čudilo i pod rigušu da iznese na haubu i da je saguta, a onda će naravno da uživa u blagodetima kriminalne vlasti. Sad je poprilično jasno da od ispunjenja uslova ovih sa protesta Srbije protiv nasilja neće biti ništa. E sad, vi ste čitav niz novih uslova pomenuli, zapravo novih starih, koji se tiču drugih stvari, biračkih spiskova, pritisaka na biračko telo, državne organe i tako dalje. Šta realno mislite da je moguće dobiti od onoga što zahtevate do izbora? To nisu novi zahtevi, ovo što ste sad pomenuli, birački spisak. Novi stari, jel? Dakle, mi nismo odustali od zahteva protesta Srbije protiv nasilja. Oni su prioritet svih prioriteta. Ali pošto vlast ne želi da ih ispuni ili ništa od toga, nije delimično, jer smatra svoju slabost da ispoštuje volju građana Srbije, jedini način da se ti zahtevi ispune je promjena ove vlasti. Pošto ova vlast neće da ih ispuni, onda ova vlast mora da se menja i nova demokratska vlast će onda ispuniti te zahteve. Da bi se to dogodilo, moraju da se dogode izbori. Da bi ti izbori bili fair, demokratski, objektivni itd., onda se vraćamo na nešto što je godinama inače zahtev opozicije, a to je REM koji ne funkcioniše, to je otvaranje RTS-a, to je provera jedinstvenog biračkog spiska, to je smanjenje pritiska na birača u javnom sektoru, to je odgovornost i sprečavanje podmićivanja ljudi da im se za glas nudi. Mi to dali u vidu poklona, pa jeste vi znate da su nudili, odnosno poklanjali od biciklova do frižidera.
iz Srpske napredne stranke i inače to rade, evo i dok mi razgovaramo, ta kampanja već uveliko traje. I to je krivično delo korupcije za koje je zaprećena takođe i zatvorska kazna. Prema tome, to nažalost što se odomaćilo nije dozvoljeno i to su preporuke svih relevantnih međunarodnih organizacija. Ajde se zadržimo samo koji trenutak na medijima. Evo na RTS-u. Dakle, pratio sam pažljivo vašu konferenciju za medije i uočio sam jednu zanimljivu, rekao bih i kontroverznu izjavu vašeg kolega Aleksandra Jovanovića Ćute, koji je na novinarsko pitanje odgovorio da će RTS čekati u budućnosti isto ono što se događalo u oktobru 2000. Ako ne promeni svoju uređivačku politiku, znamo šta se događalo u oktobru. Na pitanje novinara da li je to pretnje, rekao je ne, ovo je obećanje. E sad moram da vas pitam kako je to obećanje, šta vi mislite o toj izjavi, kakav je vaš odnos prema njegovom obećanju kolegama sa RTS-a? Pa na neki način sam podsjetila i ja juče u svom izlaganju da ako se urednici informativnog programa, a sve sam ih juče pobrojala, jer mislim da je važno da građani znaju ko su udruženi u cenzorskom poduhvatu RTS-a da bi građane držali u slepilu. Da, nabrali ste pojedinačno novinare. Tako je. Da. Oni su javni radnici, izvinite, mi ih plaćamo. Da ako se oni ne izbore za to da se oslobode uticaja režima i vrhovnog urednika koji sedi na Andrićevom vencu, da će to sigurno u nekom momentu uraditi građani, baš kao što su svoju ljubav i toplinu za slobodom pokazali i ranije. I mi smo apelovali. Ta konferencija juče je bila, možda je preterano da kažem, opomena, ali molba, zahtev urednicima RTS-a da se dozovu pameti, da se dozovu svojoj profesiji, zakonu i da informišu onako kako piše u zakonu da su dužni da rade. Mi ne tražimo hleba preko pogače, ne tražimo da se mešamo u uređivačku politiku, mi tražimo zastupljenost ravnomernu onome što je naša zastupljenost u parlamentu. Jer od 20. godine su izgovori bili, vi ste zbog bojkota, vi ste van parlamentarna opozicija i zato vas ne zovemo. Evo sada smo parlamentarna opozicija više od godinu dana. Kada nas zovu? Osim u 45 dana kampanje, šta je sa ostalih više od 300 dana, i kada protestanti opkole RTS, e onda nas pozovu. Ja tako da to ne sme da biva i ja znam da postoje profesionalci u RTS-u. Ja sve to razumem. Nažalost, mnogi i među najboljima su otišli, baš zbog tog stanja, to znate i vi. Ali sigurno sam da tamo postoje ljudi koji mogu svojim integritetom i autoritetom ja to razumem i imate pravo da to tražite kao ozbiljan i relevantan politički igrač na sceni, nezavisno od toga da li ste u parlamentu ili niste. Taj zakon ne postoji koji to reguliše, ja to znam pouzdano. I ja to zaista razumem. I svako to može da traži, jer javni servis je javni servis. Ono što me zbunjuje jeste da vi pripadate grupi opozicijenih partija koje vode proteste Srbije protiv nasilja. Dakle, i stalno se potencira već mesecima da ti protesti moraju biti nenasilni i sada se jednoj televiziji, kakva god da je, u izgled stavlja nešto što ima miris nasilja i to je bila suština mog pitanja. Vaše pitanje, razumem ga potpuno i na mestu je, naravno. Pa moram to da vas pitam. Apsolutno se slažem. Vi ste me pitali za neču drugu izjavu. Ja mogu da govorim, naravno, samo u ime Stranke slobode i pravde. I nije tajna da vam kažem da je bilo i drugih akcija protiv kojih smo bili. Dakle, mi odluke donosimo glasanjem, izjašnjavanjem u tom našem mikroorganizacionom telu i uvek smo insistirali da protesti moraju biti nenasilni. Ako je neko te izjave davao, čak i bivajući optužen da smo suviše meki ili da ne razumemo trenutak, mi smo na tome insistirali. Kao što nije tajna da je Stranka slobode i pravde bila, na primjer, protiv blokade Gazele. Mi nismo bili saglasni sa tom odlukom, iako je većina donela takvu odluku i u skladu sa tim se i ponašala, ali, kažem, nije to zaista nikakva tajna, zato što smatramo da to naprosto nije način koji je svrsishodan i odgovarajuć našim ciljevima za koje se borimo. Dobro.
Ono što se događalo u Republičkom parlamentu danas je replicirano, tako kažemo, u Gradskoj skupštini. Naime, na jednoj zajedničkoj preskonferenciji, ako se ne varam, možda svi, a možda i većina opozicionih poslanika je poslala poruku da zahteva beogradske izbore. Pretpostavljam da je to nekako, rekao bih, novi politički vetar i u ovom vašem zahtevu da se raspišu i parlamentarni izbori. Onda je nastao u parlamentu haos, da tako nešto kažem. Naime, u Gradskoj skupštini pojavila se jedna grupa pripadnika obezbeđenja koji nisu skupštinsko obezbeđenje i koji su dovedeni sa strane. U toku je, dok vi i ja razgovaramo i snijamo ovaj razgovor, jedna vrsta opstrukcije rada Gradskog parlamenta. Kako to vidite? Je li to neki novi nivo integracije između opozicije unutar Gradskog parlamenta? Je li mislite da će to snažnije doprineti legitimnosti ovog vašeg i realnosti, tako kažemo, ovog vašeg zahteva? Prvo, to su naše kolege. Tamo sede naše kolege iz naših političkih partija i organizacija, jednako kako mi na drugom nivou predstavljamo građane koji su nas birali. Dakle, mi smo jedno. Naprosto ne možete to odvojiti, naročito što se radi o zahtevu upravo za tu vrstu oba nivoa izbora, i beogradskih i parlamentarnih. Beogradski izbori su bili u upitnosti još od pre, kažem, godinu i po dana, odmah nakon izbora. Dakle, to jeste ključno mesto gde treba da se demonstrira to. Međutim, znate šta, mi smo se svi odlučili, bez obzira kako to izgledalo, mi smo se svi odlučili da se pobunimo protiv ignorisanja vlasti, toga da je ova zemlja zaista u dubokoj krizi. Kao i grad, da ne pričam sada o gradonačelniku Šapiću, o tome će mnogo bolje govoriti moje kolege odbornici u Gradskoj skupštini, ali mi smo se pobunili. Mi ih nismo posipali vodom, mi ih nismo gađali cipelama, onako kako su oni imali praksu da rade dok su bili Šešeljevi radikali. Tako da smo se mi vrlo jasno i, rekla bih, da, dostojanstveno pobunili bez da ikoga ugrožavamo. Ako se sećate, mi smo bukvalno bili kao u malom logoru u Narodnoj skupštini kada su nas opkolili više desetina pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle, koje je Bratislav Gašić poslao na nas. Jedno vreme su nam zabranjivali, odnosno sve vreme su nam zabranjivali da uđemo na određene ulaze. Pa sam čula čak jedno tumačenje, neko iz Srpske napredne stranke to rekao, zašto sam, na primjer, ja htjela da uđem baš na ta vrata, jer obično ulazimo na najbliža vrata. I zašto sam ja baš tu gde inače ulazi SNS? Evo, ja molim i vas i sve ostale da dođu na ta vrata, zato što su ta vrata na metar i po od vrata našeg poslaničkog kluba. U prizemlju. Srpska napredna stranka je na drugom spratu. Znači, njima su najdalje ta vrata. Oni su potpuno na drugom spratu. Ja iz moje kancelarije idem na najbliže vrata gde mi je to bilo onemogućeno. Mislim, prosto, pošto ljudi nemaju sliku kako to tačno izgleda u parlamentu, ali definitivno taj represivni metod služi tome. Verovatno im je namera da prikažu kako smo mi sad neki razuzdani, neodgovorni poslanici i odbornici, a oni su mirni i dostojanstveni. Pa znate šta, oni to tako vide. Evo, kad ste već pomenuli, da ne zaboravim, prošle nedelje u toj stolici u kojoj sedela ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. Na moje pitanje o tome šta radi vladino telo za sprečavanje, prevenciju nasilja, ona je rekla, pa evo, imam super primjer. Svi ste danas mogli da vidite kako na delu izgleda nasilje opozicije u Republičkom parlamentu. To je bilo 2 minuta pred kraj. Nismo mogli da otvorimo diskusiju. Inače, naravno da bih tražio odgovore u vezi sa kontekstom, jeli uzročno-posledični sistem sigurno postoji. I obećao sam da ću vas, ne vas, nego kogod bude došli iz opozicije, da pitam da li je to neka vrsta nasilja nad radom parlamenta ili nije, i o kontekstu zašto se to događa, kako je do toga došlo. Ne, to je jedina prirodna reakcija nakon svog nasilja koje mi trpimo najmanje godinu dana unazad, a da kažem, mi stariji poslanici i u mandatu, naročito Maje Gojković dok je predsedavala Narodnom skupštinom, koja je generisala zapravo taj huškački dijalog, tu mržnju, taj
taj vokabular koji je besprizoran, besprizoran zaista za jednu parlamentarnu debatu. Ili je, na primjer, interesantno kada dođe Ana Brnabić pa kaže šta vi ovde radite, a ovde samo pričate i tako dalje. Pa čekajte, parlament nije rudnik, nije pekara. Naš je posao da pričamo, zato se zove parlament od parlare. Mislim, ako nije razumela, može će neko objasniti. Ali ne na taj način da se vređamo. Ja ću vam, mogu sad da vam izlistam mnogo primjera kada smo pokušali da budemo ne konstruktivna opozicija, nego konstruktivni u debati zbog građana koji su nas birali i kojima se tamo između ostalog i obraćamo. Kada je reč o našim predlozima, evo mi smo iz Stranke slobode i pravde vrlo insistirali na zakonu o alimentacionom fondu i zakonu roditelj-negovatelj. Dakle, to su socijalni zakoni. Ne postoji, ja mislim, čovek, a naročito poslanik koji ih ne bi podržao. Zašto je bio problem da se to stavi na dnevni red? Imate toliko zakona od strane opozicije koji su zaista socijalni zakoni, koji su zakoni koji brinu o ljudima. U čemu je problem? Mi nismo dobili priliku osim jednom kada smo pregovarali da se tako nešto desi, da obrazložimo u 3 minuta dopunu dnevnog reda. Jer kada su ove vanredne sednice, nemate dopune dnevnog reda i tako u krug i tako u krug. I vi na kraju, znači i to smo progutali, i to smo preživeli, i dalje smo radili. Mi smo i sada podneli amandmane na rebalans budžeta i na ove druge zakone. Znači mi smo ušli redovno, da kažem, u sedničnu proceduru. Ali ponašanje, ignorisanje, način na koji je opozicija tretirana je zaista bilo preko svake mere. Naročito što, pazite, vama počinje školska godina i počinje ova sednica istovremeno kada i novo izdanje realitija na Pinku. I onda da se vratimo na ono, Vučić, izbori, propaganda i tako dalje, pošto naravno niste ni vi naivni da Željko Mitrović može nešto da radi bez saglasnosti Aleksandra Vučića. Pa prvo imamo fazu, on kao traži da ovaj to ukloni, a ovaj nešto obeća, ali onda ipak neće. Jasno vam je da to rade u sadejstvu. Jasno vam je zašto. Jer to je jedini način da veliki deo penzionera, glasača, najverniji glasača Srpske napredne stranke, vežu za Pinki, za televiziju, umjesto da izađu na ulicu, umjesto da vide šta se tamo dešava, da razgovaraju sa drugim penzionerima, da čuju nešto drugo sa strane, onda je ipak lakše da im ponovo serviraju realiti. Dobro, kako ćete se postaviti ukoliko ne dobijete pozitivan odgovor na vaš zahtev da se raspišu vanredni parlamentarni i beogradski izbori do kraja godine? Šta je kriterij za vaše ponašanje? Vidite, mi se ponašamo kao da će ih biti. I sad, šta bi bilo, kad bi bilo i šta će Aleksandar Vučić da kaže, ja mislim da, kažem, bilo bi neodgovorno da komentarišem njegove izjave koje se menjaju danas do sutra, ali mi se u okviru ove zajedničke organizacije oko protesta dogovaramo zajedno kako da se pripremimo za te izbore, kako da sačuvamo svaki glas, kako da predupredimo krivična dela podmićivanja korupcije, kako da motivišemo građane da izađu u što većem broju i kako da zaista na kraju pobedimo ovaj režim. I na to smo usmereni. Evo ja i sad dolazim sa jednog takvog sastanka zajedničkog i svi i dalje sedimo za stolom i svi i dalje konstruktivno razgovaramo i sadejstvujemo. Pa da, sedite za stolom. Sad zamerit ćete mi možda. Rekli ste sad, ponašamo se kao da će izbora biti. Pa zašto niste u kampanji? Pošto je potpuno jasno da mi vidimo elemente kampanje od strane vladajuće koalicije. Kako vi zaključujete da nismo u kampanji? Pa prosto ne vidi se na nekom... Pa ne znam šta vaša televizija prati. Mi dosta dobro pratimo. Po drugim televizijama vidim zaista svakodnevno izveštaje i sa terena i sa kampanje. Naši saradnici u više od 30 gradova već koji vikend za redom jesu takođe u intenzivnoj kampanji koji su bili i pre. Pravac Evropa, to je naš moto, naš slogan, to je i novo ime naše poslaničke grupe u Narodnoj skupštini. Želimo time jasno da kažemo koja je naša misija i vizija Srbije u budućnosti, pošto nas je ova vlast potpuno udaljila od Evropske unije koja se samo deklarativno zalaže za to. I mi smo, bar iz Stranke slobode i pravde, neprestano na terenu. Ako pogledate bilo koji informativni portal ili vesti, to ćete videti. Naravno,
naše, moram da kažem, Facebook stranice odbora koje su vrlo često zamenile portale koji ne prate baš sve aktivnosti, ali da bismo se dogovorili oko ozbiljnih tehničkih, organizacionih, političkih stvari, moramo da sednemo. Ne možemo to da radimo na štandovima, znate, ili ne možemo to da radimo na tribinama, ili ne možemo to da radimo u door-to-door kampanji kada razgovaramo sa građanima. Mora negde da se oko nekog stola sedne i nešto napiše i odluči. Ako je to odgovor na vaše pitanje. Dobro, a kako gledate nove podele unutar opozicije? Vi stalno govorite o jedinstvu i mnoge vaše kolege takođe ističu da je opozicija ovaj put grupisana drugačije i homogenija. Vašu stranku je u januaru, ako se ne varam, napustio potpredsednik Dejan Bulatović. Narodnu stranku potpredsednik Miroslav Aleksić. Aleksandar Jovanović napustio zajedno. To sve događa i kao po pravilu uvek se događa kako se ti se procesi dezintegracije u opoziciji frekventnije događaju, kako se približava izbor? Pa, pošto je razlika. Svi drugi koji su se odvojili od svojih stranaka sede i dalje zajedno. Uprkos tome što su možda imali nesuglasice, ja ne bih komentarisala, naravno, odnose unutar drugih organizacija, ali svi i dalje sedimo zajedno i zajedno se dogovaramo i zajedno delujemo i zajedno se obraćamo i zajedno učestvujemo u zajedničkim aktivnostima, što ste primetili i juče ispred RTS-a i prekjuče kada smo podneli zahtev i protekle nedelje u svim aktivnostima i danas na zajedničkoj konferenciji kojom najavljujemo novi protest u subotu ispred RTS-a. Dakle, svi su, bez obzira na njihove odnose, i dalje zajedno. Osim gospodina Bulatovića, koji je prešao na drugu stranu. Kako stoji ideja zajedničke liste? Partija opozicioni koje stoje iz organizacije Protesta Srbija protiv nasilja, to je, da kažem, pitanje koje svo vreme lebdi u vazduhu, a sigurno će biti odgovor na to pitanje biti značajan za rezultat izbora, kad god oni bili. Biće, naravno. Razgovara se o tome. Trudimo se da budemo vrlo racionalni u prvom redu, vrlo realni, potaknuti prethodnim iskustvima. Ako je neko pozivao na ujedinjenje, to je Stranka slobode i pravde, pa Dragan Đilas, predsjednik naše stranke, je i povratkom 2018. u politiku, prvo što je uradio je zvao na ujedinjenje svih opozicionih organizacija i pokreta uoči beogradskih izbora. Nakon toga sećate se iskustva i sa Savezom za Srbiju, gde su čak bile i stranke desnice, pa su nam i zbog toga zamerali, pa opet posle to nije funkcionisalo, ne našom krivicom. Pa smo juče ovih izbora takođe pozivali na ujedinjenje. Dakle, u tom smislu, hoću da kažem, kod Stranke slobode i pravde se kuca na otvorena vrata, jer ako je neko promovisao jedinstvo i što širi front za smenu ove vlasti, to smo bili mi. A kada se izborimo da ova vlast bude smenjena, onda ćemo mi obezbediti demokratske uslove da svako može da izađe sa svojim programskim prioritetima. Dakle, u ovom momentu radimo na taj način da političke razlike kojih ima, kojih niko ne treba da se stidi ili da ih krije ili da se njih odriče, ali ono oko čega ne možemo da se složimo, ne stavimo u prioritete kao što su prioriteti ono oko čega možemo da se saglasimo. Naravno da se razgovara i o jednoj listi, ali kažem, trudimo se da budemo realni, da budemo racionalni i da sagledamo koja je to najbolja formula, da kažem, koja može da donese dovoljan broj glasova da se ova vlast smeni. Da li je to jedna lista ili možda više lista, ali kažem, što se nas tiče iz SSP-a, Srbija protiv nasilja je... Mnogi analitičari smatraju da bi opozicija imala najveće šanse ako bi formirala jednu vrstu pokreta koji bi se zvao možda Srbija protiv nasilja. Je li to realno da je tako nešto formirate i da li mislite da će protiv tog pokreta biti Narodni pokret za državu, najavljeni pokret Aleksandra Vučića, odnosno vladajuće koalicije? Ne znamo, vidite, to je interesantno isto sa tim pokretom. Kao što se nama broje učesnici, mislim nama se to pripisuje, učesnici na, evo, u subotu 20. protestu, na gotovo 300 protesta u posljednja 4 meseca od kada se održavaju ukupno širom Srbije i u drugim gradovima,
Niko ne broji više koliko je još protesta održao Aleksandar Vučić nakon onog debakla kada je pokušao kontramitingom da odgovori, gde su mu se razbežali ljudi i pre nego što je on počeo da govori, jer su i ti ljudi svesni da su tu došli pod prisilom. Pa sećate se da je jedan čovek sa Kosova ušao u autobus. Da, ali je važno kako, nije što je preminuo, nego je on u neuslovnim okolnostima odlučio da mora da uđe u taj autobus, jer ako ne uđe, ostaće bez posla. To je poenta, razumete? Dakle, taj pokret koji je on najavljivao je nestao. Ja ne znam zašto ga novinari isto o tome ne pitaju na konferencijama za medije. Javna je tajna i da se vrše ozbiljni pritisci na javne ličnosti da se u tome pridruže, da bi to bilo, jeli, wow, na sva zvona kako on to voli da radi objavljeno. Međutim, ne ide im nešto. Tako da ne znam zašto bismo se poredili sa tim pokretom. Mi postojimo već, mi smo organizacije koje postoje, koje rade, koje, kažem, imaju zaista visok nivo zajedništva i koordinacije i solidarnosti, i zajedničke borbe i odbrane i kako god hoćete. Praksa koju baš nismo do sada viđali među opozicionim strankama i svi smo zaista zadovoljni dosadašnjim nivom saradnje. Dobro, malo često pomenuli Pink. Sada, mnogi ovaj spot sa upotrebom veštačke inteligencije, a i vas su stavili u taj spot i usta vam stavili uvrede na račun vaših kolega iz opozicije. Mnogi je vide kao deo kampanje. Da je to već kampanja koja se zaleće. Ako se ja ne varam, podneli ste tužbu. Vrlo će biti zanimljiv rasplet i to kako će se sud postaviti prema tom polju koje nema izvanrednu zakonsku regulativu i otvorenu čitavu sivu zonu mogućih zloupotreba. To nam je danas jasno. Ili ima ta tužba koji, ako se ne varam, podnao predsjednik vaše stranke? Jeste, Dragan Đilas je podnao. Ima neki ishod? Šta se događa nešto po tom pitanju? Pa čekamo da vidimo reakciju, da vidimo kako će to da se procesuira. To bi praktično bila na neki način prva tužba zbog zloupotrebe veštačke inteligencije u Srbiji. Ali isto tako smatramo, nažalost, da je, sećate se, intervencija Aleksandra Vučića da se to isto nadalje ne čini, bila više zbog strepnje da on može da strada, kako da kažem, u takvim montažama i da je to više uradio zbog sebe nego zbog brige za Draganom Đilasom ili zbog brige o meni. Ako je neko satanizovan u ovoj zemlji, mislim, zna se ko nosi mesto broj jedan, pa je puno mesta iza toga prazno, mislim, naravno na Dragana Đilasa, tako da uopšte ne verujem u dobre namere Aleksandra Vučića po tom pitanju i da se zabrinuo kako, Bože moj, neko će da nam stavi usta nešto što nismo rekli, kada on svakodnevno, on lično, iznosi neistine u nama, da ne kažem laži, obmanjuje javnost. Pazite, vi ste imali, on je plasirao aferu Mauricijus. On je plasirao, da li iz Dubaja ili Abu Dhabija, gde je bio uključenju, na Pinku. On je plasirao aferu Mauricijus, Dragan Đilas tamo drži sila neki novac i tako dalje. Posle sat vremena se ispostavilo da prvo Deutsche Banka ne postoji uopšte na Mauricijusu i sve ostalo, godinu dana je trebalo da se otkrije i to su slovenački mediji na kraju otkrili, pa sećate se i podataka o udruživanju Aleksandra Vučića i Janše da se to propagandistički pokrije i ko je o tome izvestio. Je li se taj Aleksandar Vučić izvinio što je slagao? Je li se izvinio što je upregao i tobož istraživačke novinare Novosti i Sinišu Malog? Insider kanal je o tome izvestio. Apsolutno se slažem, ali hoću da vam kažem, on se sad zabrinuo što nama neko stavlja. To je valjda obezbeđeno samo za Vučića da on može da govori neistina, ne i veštačka inteligencija, ako hoće da bude ironičan. Dobro, znači proces je u toku, nemamo nikakav epilog u ovom trenutku. Kažem, bit će vrlo zanimljivo vidjeti kako će sud da se postavi u jednoj vrsti deregulacije veštačke inteligencije. Da ne ostanemo dužni gledalcima u vezi sa opstrukcijom rada Republičkog parlamenta. Vi ste rekli, trajaće, mislim na opozicijone predstavnike, trajaće dok ne dobijemo jasan odgovor na pitanje izbora. Je li imate nameru da nastavljate sa tim opstrukcijama koje smo gledali prethodnih dana u Republičkom parlamentu? Da, sigurno nećemo, kako da vam kažem, mirno sedeti i spokojno gledati kako i dalje
prave brlog od te skupštine Bakareci, Jovanovi, Atlagići, Rističevići, Ana Brnabić, tamam poslednju da zaboravim, neodgovarajući na suštinski zahtev građana Srbije, a to je raspisivanje izbora. Dakle, obavestite nas kada ćete raspisati izbore. Dakle, u skladu sa našim zahtevom, nadam se, predati im u ponedeljak, da se i održe i raspišu po logici stvari do kraja godine. Tako da, ukoliko ne dobijemo taj odgovor, sigurno ćemo se opet pobuniti. U redu. Danas je američka ambasada izdala saopštenje u kom je navela da ta ambasada ne utiče na odluku o tome da li će izbore biti ili neće. Da li ste kao grupacija u kontaktu sa institucijama koje se po prirodi stvari bave demokratijom i izborima, OEBS-om, ODIR-om i tako dalje? Apsolutno, pa mi smo i naveli OEBS, odnosno ODIR, u ovom svom zahtevu za izbore koji smo podneli u ponedeljak. To je drugi pasus, da budem preciznija, ako ga imate možda pred sobom. Jeste. I tu insistiramo da vlada primeni preporuke, vlada i druge ustanove, tako misleći na REM, misleći na RIK, da primeni preporuke OEBS-a, odnosno ODIR-a, Evropskog parlamenta i Evropske komisije, oko obezbeđivanja izbornih uslova za fer, demokratske i poštene izbore. To je ono što sam pomenula na početku. Dakle, da REM radi svoj posao, da RTS mora da se oslobodi za opoziciju, za slobodno misleće ljude, za kritičku misao, za redovno informisanje o onome što je od značaja za javnost. Evo, juče sam ispred RTS-a pitala ko je to uveo standard da samo RTS ne izveštava o suđenju za Jovanjicu. Samo RTS televizija o tome ne izveštava. Ko je uveo taj standard? U kom zakonu piše da se to ne radi? Ja znam da je RTS svakodnevno izveštavao sa suđenja Breiviku u Norveškoj. Samo ne izveštava sa suđenja za Jovanjicu u Srbiji. Jedini standard koji znam, pošto smo isti posao nekada radili i delili, mislim na novinarski, jeste da se tamo lepo postave reportažna kola i da se iz sata u sat izveštava kada je proces u toku. To je jedino što ja poznajem i ne znam ko je sada to izmislio. Naravno, navodila sam i druge primere, ali sam isto tako smatrala da je potrebno, dotakla sam se u jednom momentu toga, da građani Srbije znaju ko su zapravo urednici informative udruženi u cenzorskom poduhvatu na koje smo apelovali da to više ne čine i da zaista poštuju zakon i svoju profesiju. Dobro, moram da vam priznam da mi nikada nije bilo simpatično nabrajanje pojedinačno novinara, poimence i tako dalje, ali dobro, neka to bude moj stav lični. Zaposlenih na RTS-u. Zaposlenih na RTS-u, pa i njih, tako da postoji sistem, postoje najodgovorniji ljudi u menadžmentu, postoji REM, postoji milion drugih adresa. Oni su odgovorni. Ja nisam pričala o novinarima. Ja sam pričala o urednicima koji ne puste u svojim vestima ono što im novinari sa terena pošalju. Mi imamo primere. Nama dođu novinari, mi vidimo mikrofon RTS-a u Ćupriji, na primer. Evo, na terenu. Dođe čovek, snimi. Ja ga sad možda ovim dovodim u problem, a to ne želim da radim. A možda ću ga i zaštititi ovim, da se to sledeći put ne bi dogodilo. I to ne ide. To se ne pusti. Imate x tih primera. Ja sam imenovala urednike, a ne novinare koji radi svoj posao. Dobro, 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 gospođo Tepić, u redu. Kad ste već pomenuli Jovanjicu i da vas pitam za ovaj vaš jedan u nizu poslednjih sporova na relaciji sa višim javnim tužilaštvom u Beogradu, malo pa ih ozbiljno kritikujete. Sada ste se pitali javno zašto to tužilaštvo ne razmatra službenu belešku o pokušaju podmićivanja policijskog inspektora Slobodana Milenkovića od strane advokata prvooptuženog u aferi Jovanjica. Jasno su odgovorili. Rekli su da je ta beleška prosleđena specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal. Šta je tu sporno ako se time bavi specijalno tužilaštvo? Sporno je zato što se više javno tužilaštvo u Beogradu bavi korupcijom. Znači, to je najvažnije tužilaštvo. To je najvažnije tužilaštvo u državi koje
ima specijalizovano odeljenje za borbu protiv korupcije, odakle su, kao što znate, isterane ili izbačene dve vrhunske dugogodišnje antikorupcijske tužiteljke Bojana Savić i Jasmina Punović. Dakle, za to je zaduženo Više javno tužilaštvo. Više javno tužilaštvo prebaci na tužilaštvo za organizovani kriminal službenu belešku ili izjavu inspektora Milenkovića o podmićivanju. Znači, korupcija prebaci na organizovani kriminal. Sumnju za delo korupcije. Ali, isto to više javno tužilaštvo odmah pozove na saslušanje. Istog inspektora Milenkovića kada ga Dijana Hrkalović nazove kriminalce. Pa kako to ne prosledi toku? Onda je nadležno za kriminal. Razumete? Dakle, ja imam već dosta dugo raznu prepisku i rekla bih razotkrivanja onoga što se dešava u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, koje po mom slobodnom sudu i dokazima koje imam služi kao batina ovog režima, Srpske napredne stranke u prvom redu i Bezbednostno-informativne agencije da se obračunava sa kritičarima režima, naročito sa nepodobnim policajcima. Setite se da je isto to više javno tužilaštvo u Beogradu, na čelu sa istim tim Nenadom Stefanovićem, pripisalo Katarini Petrović, hrabroj policajki iz Valjeva, teže krivično delo, samo da bi ga ono preuzelo u nadležnosti, da bi je strpalo iza rešetaka bar na nekoliko dana. Iako su i sami znali da za to osnova nema. Setite se da je više javno tužilaštvo takođe odgovorno i za stradanje inspektora Dejana Jovića. On je radio na najtežim slučajima ubistva, gotovo na svim u ovom gradu. On je takođe trpeo nameštena hapšenja. On je takođe montirane procese trpeo. On je bio na kraju oslobođen, ali torturu koju je prošao i provlačenje kroz tabloidno blato, znate i sami, narušilo mu je zdravlje i čovjek na kraju, možda i od neke najbenignije stvari, ali nije preživao. Ali hoću da vam kažem, Više javno tužilaštvo u Beogradu na čelu sa Nenadom Stefanovićem, njegovom zamenicom Brankicom Marić, koja ima ozbiljnu umešanost u progon inspektora Dejana Jovića, Željkom Nikolaidis, koja je došla na čelo antikorupcijskog odeljenja, koja je saslušavala inspektora Milenkovića zbog Hrkalovićkine izjave. A onda je delo za korupciju prebacila na tok. Inače, tužiteljka Nikolaidis, dozvolite samo da kažem kakav je to interesantna mreža ljudi. Željka Nikolaidis je tužiteljka iz Pančeva. I to iz osnovnog javnog tužilaštva u Pančevu, koja je nagrađena zato što je izgubila papire iz onog čuvenog slučaja pucanja u kasarni Veljka Belivuka, Saleta Mutavog i Nenada Vučkovića, žandarma zvanog Vučka, inače koji je imao specifične odnose takođe sa Dijanom Hrkalović. Znači, Željka Nikolaidis, žena, izgubi papire, slučaja nema da su vežbali pucanje u vojnoj kasarni u Pančevu, i pravo dande op na čelo antikorupcijskog odeljenja u Beogradu. Razumete sada zašto imam problem. A vi imate istoriju progona i nameštenih procesa baš policajaca, pa tako i inspektora Milana Isakova koji je došao na sredo. Dosta teške optužbe na račun jedne od tužiteljki. Imam pravo da sumnjam, izvinite, to su činjenice. Imate pravo da sumnjate, ali niste rekli da sumnjate, nego ste rekli da je ozbiljno umešana u progon inspektora. Jeste, to je apsolutno moj vrednosni sud na osnovu činjenica koje su poslagane čiste kao suze. Da, to bi tražilo zaista ozbiljnu argumentaciju, ali imate pravo na vaš stav, ne sporim to uopšte. Ali, znate, ima nešto što želim da vas pitam. Prilično sam siguran da neće mnogima biti simpatično pitanje, ali šta da radim? Ja ću vas pitati. Dakle, po ko zna koji put organizujete skupove ispred specijalnog suda kada su ročišta za Jovanjicu, tamo se aplaudira, tamo se zviždi. Ja vas razumem i imate pravo da politički podržavate i kako god hoćete, i ljudski, i pravno, i ne samo vi, kogod to hoće, ljude koji učestvuju u tom procesu, one koje podržavate. Ali moram da vas pitam, zar ne mislite da to ipak jeste neka vrsta direktnog ili indirektnog pritiska na sud ili vi baš želite da vršite pritisak na sud?
Jugoslave, vi ste ozbiljan novinar koga ja izuzetno cenim. Vi ste pritom i pravnik po obrazovanju. Dugo informišete o dešavanjima u Srbiji, ne u Danskoj, ili u Norveškoj, ili u Finskoj. U zemlji Srbiji, u kojoj je prvooptuženi Predrag Koluvija, ima celu svitu koja ga brani sa najvišeg državnog vrha, počeo od Aleksandra Vučića, lično, do jednog od advokata koji je Vladimir Đukanović, poslanik Srpske napredne stranke, koji je, podsjetit ću vas, i predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe. Do svih tabloida, režimskih medija, mi, građani, poslanici, željni pravde, odemo da podržimo mladog inspektora Isakova ili Mitića pre dva meseca. I to je pritisak na koga? Ako je pritisak na zakon, ako je pritisak na pravdu, taj pritisak ćemo vršiti i dalje. Vi imate celu mašineriju koja se upregla u odbranu Predraga Koluvije. Pritom, svi pitaju za Mitića, Milenkovića, kada će da svedoči. A niko ne pita zašto dve godine ne otpočinje suđenje za Jovanjicu 2. To niko ne pita. Evo, to je za mene, na primjer, interesantno. Možete da otvorite i vi kao temu. Zašto? Mi to pratimo, izvinite, na Insider kanalu redovno. Zašto se ne poštuje zahtev, preporuka, insistiranje nadležnog inspektora Milenkovića da se nastavi istraga za Jovanjicu 3, koja treba da dovede do državnog vrha. I postoji jedna analogija, ako vam ne... Probat ću da budem jako kratka. U dva velika slučaja, a to je slučaj Belivuk klana i slučaj za Jovanjicu. 1, 2, 3. U optužnici protiv Belivuk klana, ako je pročitate, ona je jako teskovna, mislim, za čitanje zbog tih detaljnih opisa ubistava, ali vi u celoj optužnici Jugoslave ne vidite gde je ta droga išla, koji je protok novca, kome je ona namenjena. Vi ne vidite ključnu stvar u stvari. Ispada da su oni organizovana grupa za ubijanje, a ne zbog drugih stvari, razumete? Sada imate Jovanjicu 1, 2 koja se koči dve godine, 3 koja ne želi da se nastavi, zato što upravo treba da dovede do nalogodavaca, do državnog vrha, jer u Jovanjici 2 su optuženi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, dakle kolege ovih inspektora, pripadnici Bezbednostno-informativne agencije i pripadnici vojne službe. A treća treba da dovede do sprege, odnosno nalogodavaca ili saučesnika ili kompanjona sa državnog nivoa. Vi znate dobro da je tužilac, čuveni italijanski tužilac Falcone, prvi uspeo da probija taj put razotkrivanja mafije i da ih kažnjava i da pokušava da to uveže kada je počeo da prati tok novca. Do tada je to bila, kako da kažem, nepoznanica. Znate koliko je decenija prošlo tada? U Srbiji se to i dalje ne radi. I to je ono zbog čega mi čekamo te odgovore. Malo ste doveli u pitanje moju ozbiljnost, ali sad ću vam dati dodatno objašnjenje i pojašnjenje pitanja i, naravno, našim gledalcima. Pitao sam vas baš iz pravnog ugla. Jer znate šta? To na neki način može da da legitimitet to što radite ispred suda, legitimitet drugoj vrsti podrške u drugim slučajevima, kao što je, naravno, neuporedive su stvari, ali tehnički smo gledali podršku velikog broja ljudi Milutinu Jeličiću Jutki, čovjeku koji je osuđen za nedozvoljene polne radnje i seksualno uznemiravanje, sada vaše koleginice Marija Lukić. Tamo smo isto to gledali. Sve je to bilo jako, jako neprijatno. I neke druge skupove. Prosto ne poredim ni na koji način te slučajeve i ciljeve. Pa poredite ih, nažalost. Ne, tehnički poredim. Govorim jednostavno... To je vaša stvar kako ste vi odlučili da poredite, ali vi ste upravo rekli nešto što je neuporedivo, ali ne mešam se. Ja sam vam odmah rekao da su to slučajevi koji nisu uporedivi. Ne mešam se u vaše viđenje, za vas je to tako. Ja nikada neću prihvatiti da je to tako. Čak ni u ironiji, čak ni
radi zanimljivosti pitanja, ako vi poredite organizovan protest Srpske napredne stranke ili činovnika, Jutkinih, protiv Marije Lukić, svaka čast. Niste me čuli malo čas, gospođo Tepić, nemojte, molim vas, nemojte da mi stavljate usta nešto što nisam rekao. Odmah sam vam rekao da ja to ne poredim. Imate inspektora Mitića koji je razotkrio Jovanjicu, sa kojim je tada u autu bio mladi inspektor Milan Isakov, koga smo takođe sada branili ispred suda, Dušan Mitić, koji je dao svoj iskaz pre 2 meseca. Znači, Isakov je sada tako hrabar, jer ja sam rekla, on rizikuje sada svoju slobodu, svoju karijeru i svoj život ulazeći u nova vrata. I posle svih pritisaka je u sudnici rekao da mu je žao što je razotkrio državu u kriminalu. Znate, on je mlad, on je 89. godište. Samo u državi Srbiji može da vam bude nesreća da na početku karijere dobijete tako veliki slučaj kao što je Jovanjica. U drugim državama bi oni bili nagrađeni, čuvani, a ovde vam je nesreća, život vam je ugrožen i to zato što imate spregu države sa kriminalom i u tom sadejstvu svi su se stavili na stranu Predraga Kuluvije. Drugi važan faktor. Da li mislite da je odbrana i zaštita Milenkovića, Mitića, Isakova, tako što to govorimo ovako u emisijama, izdajemo saopštenja, onda biste nas pitali a šta ste uradili povodom toga? Dakle, mi smo odlučili da se obratimo ispred tog suda i da držanjem pažnje, jer su oni životno ugroženi ljudi, njima se preti smrću, njima se preti likvidacijom, ubistvom. Pa molim vas, bar na ovoj televiziji najozbiljnije treba shvatiti te stvari. Mislim, u prvom redu zbog vaše urednice Brankice koju izuzetno poštujem i koja je zaista prošla žena Golgotu. I mi smo, jedini način koji imate je da javnost i vidljivost im drži glavu na ramenima. Ako zna neko bolji način, kada država hoće da vas ubije, u sprezi sa kriminalcijama. Ja ne znam kako se onda ljudi štiti. Pitao sam vas, objasnili ste sve u redu. Možemo da stavimo tačku na ovaj deo razgovora. E sad imam još nekih par aktuelnih stvari koje nisam želeo da propustim da vas pitam. Malo pa pišete otvorena pisma. Poslednje koje ste napisali je pismo predsjedniku Vučiću, a radi se o stavljanju u pogon termobloka B3 u Kostolcu. Tu postoji, ja bih rekao, ili jedna mala zabuna ili kontroverza oko toga šta se zaista s tim događa. Vi ste praktično optužili vladu i njega lično da je spreman i da će otvoriti taj blok pre nego što on bude spreman i da će na taj način dovesti u pitanje života i zdravlja građana Srbije. Video sam demanti Ministarstva energetike koje je reklo da, ako dobro parafraziram, ne znam ga na pamet, da to neće biti slučaj, nego da se tamo radi po planu i da će ta termoelektrana biti otvorena kad sve bude završeno. Da, videla sam i ja i ponovno sam uputila pitanja i ministarki Đedović i Aleksandru Vučiću, pošto su umeđu vremenu uspeli i da napišu, recimo, odgovor pun nikakvih fraza, bez značaja od onoga što sam ja pitala, i da me izvređuju, naravno, na čuveni, dobri, stari, čuveni šešeljevski način Vučićevog, inače, svakodnevnog manira. Kada ih suočite sa činjenicama, kada ih suočite sa problemom, oni krenu da vas vređuju, da izmišljaju. Ja i dalje pitam. Ajde da vidimo, odgovorite. Evo, jutro sam to takođe objavila. Odgovorite i dalje. Ne meni, mene možete slobodno da vređate. Navikla sam. Nego odgovorite građanima Srbije koji plaćaju i vas, plaćaju i izgradnju tog termobloka, delom direktno preko EPS-a, delom preko kredita Exim kineskoj banci, to sa kamatom. Dakle, imaju obavezu. I to je sve neistina što su rekli, zato što Aleksandar Vučić još od 2021. najavljuje otvaranje termobloka, dakle nove termoelektrane B3 u Kostolcu, za polovinu već ove godine ili eventualno do kraja godine. Ministarka Đedović je najavila za oktobar otvaranje ovog pogona. A onda smo mi došli do zvaničnog dopisa kineske kompanije CMEK, koja gradi taj pogon i koja je poslata još pre 2 meseca, koji su oni krili, naravno, od javnosti, i koja kaže nemoguće je završiti B3 za rad, naravno i za bezbednost ljudi, pre
čak ne jula, da budem precizna, pre 26. jula 2024. EPS je umeđu vremenu, s početkom septembra, već pokrenuo proceduru za obezbeđivanje dozvole za rad i najavio da će biti pušten u rad do kraja godine. Imate izveštaje u medijima. Rok za prijavu za obezbeđivanje dokumentacije, pošto je to tenderski proces, je 22. septembar. Dakle, to su sve činjenice koje apsolutno ukazuju, ne koje ukazuju, rekao Vučić, bit će otvoren, rekla Đedović, bit će u oktobru 23. Ovi kažu neće biti još 9 meseci. Pa mi iz Srbije, ne iz Danske, Norveške i Finske, znamo, ja sam ih opomenula zato da to ne čine, da su spremni da ugroze zdravlje i živote miliona građana Srbije i otvore nebezbedni i nedovršen termoblok B3 ili termoelektranu u Kostolcu, samo da bi se slikali. Dobro, vidjet ćemo kako će to ići kad će zaista biti otvorena. U ovom trenutku imamo tu vašu tvrdnju. Ja sam ih opomenula da to ne čine sada. Nek sačekaju da se radovi završe, a onda je sve u redu. Ja sam samo opomenula da to ne smeju da čine pre nego što je graditelj rekao, to je 26. jul 2024. U redu, gospođo Tepić. Evo, vremena brzo ide, imam još 2-3 minuta, ali sam teo da vam postavim jedno pitanje koje je u vezi sa, čini bi se da je ipak prošlo malo ispod radara, u vezi je sa promenom imena vaše poslaničke grupe u Republičkom parlamentu. To je nekako prošlo tiho. Meni se čini da to ima neki značaj, pa sam upravo za to hteo da vas pitam. Ona se sad zove Pravac Evropa. Šta to, znate, ženja sam, šta to u kontekstu tih aktuelnih pitanja koje nam nameće i Evropska unija znači u pogledu politike SSP-a? Šta znači u pogledu eventualnog uvođenja sankcija Rusije? Šta znači u pogledu Evropskog plana za Kosovo? Dajte nam neku kratko objašnjenje, ali dajte nam neku sliku. Da, zašto je promenjeno ime? To je... I pored svih važnih pitanja koje ste pomenuli, naročito sloboda medija, vladavina prava, podela vlasti, građanska i ljudska prava i slobode koje nekako ostanu u zapećku, a zapravo je sve ono oko čega se borimo svo ovo vreme i naravno kao krucijalna prava borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. I zbog toga ova vlast, iako deklarativno to pominje, radi sve da udalji Srbiju od Evropske unije, jer Srbija u Evropskoj uniji znači da ova vlast ne može više da preživi. Odnosno da Srpska napredna stranka se para po šavovima. Jer naprosto je to nemoguće u uređenom sistemu. Drugo, ono što nam je bilo bitno da prepoznatljivost naše, kao što sam rekla, misije i vizije u parlamentu gde se potpisujemo kao Pravac Evropa zajedno sa našim koalicionim partnerima, Pokretom slobodnih građana, Sindikatom Sloga i Pokretom za preokret, šaljemo tu jasnu poruku građanima da nemamo upitanost kada je reč o evrointegracijama Srbije i da je to prirodno mesto za ovu našu zemlju. Vi znate dobro da smo mi sa Pravac Evropa krenuli još proletos, pre nemilih događaja, pre ove dve tragedije 3. i 4. maja i onda smo čekali naprosto da prođe ta sednica koja je bila gotovo 2 meseca trajala namenjena tragedijama i onda smo ozvaničili i ime poslaničke grupe. Inače, i ovog vikenda i prošlog vikenda i u narednom periodu građani Srbije će u svim gradovima širom Srbije i u Beogradu, naravno, moći na centralnim mestima da vide naše štandove upravo sa porukom Pravac Evropa. I s toga što smo mi izneli jasan plan i akcioni plan kako Srbija može da postane članica Evropske unije 2030. godine, ako postoji politička volja kakvu mi imamo, a ne laža i paralaža kako to pokazuje Srpska napredna stranka. Hvala vam. Hvala vam na vremenu koje ste nam posvetili i na tome što ste odgovorili na sva moja pitanja, pa i ona koja vam nisu bila baš simpatična. Kao i uvek kod vas, da. Ali šta da radimo? Kako je, tako je. Marinika Tepić, potpredsjednica stranke Slobode i pravde, govorila je za Insider intervju.